Zdravo dragi gledaoci i dobrodošli u naš novi video. Opet se malo bavimo igrom. Evo nas sada već na ratingu 2300 nešto. Partija izmenjenim redosledom prelazi u Francusku. Da vidimo šta je to naš protivnik smislio. Ok, ja ovde volim da im ponudim ponekad da razmene dame ako žele. Jer većina igrača do tog nivoa slabo razume završnice. Dobro, on odbija izazov, nema problema, igramo normalno. Nekog obrnutog Filidora. Neka obrnuta Filidorova odbrana. Pa tako. Jednakost. Da vidimo šta je smislio. On sada hoće. Pa sad mu je to još lošije kad ja mogu lovcem da uzmem na D1, ili tako. Nemam problema da se bakćem, da pomeram kralje i tako. Mada će mi kralje svejedno ostati u centru, ja mislim. Odlično. I sada zapamtite, pešak C3. Naspram skakača C6 je mnogo bitan. Taj pešak sada sprečava i skakača i lovca da dođu na ova dva polja. I sad već možemo da se posvetimo malo nekoj inicijativi na daminom krilu. On vraća tamo, dobro, lovac B3, sve kako treba. Malo se mora piti čaja. Pravi napitak za uz igranje šaha, a tu je i kafa spremna. E, dobro. Pošto smo snabdeni dobro, možemo da proguramo ovog pešaka. I naravno A4. Skakač na A7 je malo ili malo više van igre. Hoće da menja lovce, nema problema da je da zauzmem ovo ključno polje C5, da ne može tu da stavi lovca. I sad mi skakač dolazi ovamo. Vidite i sami gde treba. Na kraju je sam snova kad se razmene belopoljni lovci, da dam crnopoljca za njegovog skakača i da igram sa konjem protiv njegovog lovca. Zbog, ponovit ću, ovih fiksiranih njegovih pešaka na belim poljima. Evo, on mi to dozvoljava. Sa velikim zadovoljstvom sve to menjam. I to ću da menjam. I stavit ću topa recimo na ovu otvorenu liniju, samo vidim da li je odmah ili ne. Najbitnije mi je da ne pomerim pešaka na C4 kako bih mu dao lovcu polje B4. Znači treba malo da odbranim ovog piona. Dobro. E, a njega ćemo da odbranim ovako, pazite kako ćemo. Meni top treba na D liniji i treba mi da brani tog piona, znači ovako. Kako bi top došao na D3. Dobro, lepo s njegove strane. Da je odigrao lovac E7, da mi ne da ovog topa, ja bi ovog topa prebacio ovamo, pa bi ovog ovde, pa bi onda zarotirao topove. Ovako, sve mi je u redu. Kad bi mogao samo topove da izmenim, kako bi bilo lepo. Mada mislim da će on i da mi pomogne, evo ga, pa da. E, ništa, ja ga puštam da uzme. Pa zašto da ne? U stvari, pod mojim uslovima. On će lovcem dobro. E, sad nema šaha. Sad nema uznemirujućeg šaha. Ja polako hoću da se prigrupišem ovde da zauzmem top u ovom liniju. Ovo je dobar potez, ali sad ja ću malo da se vratim da vidim kako će on. Ovaj pešak mi ne bi ni trebao kad bih ja topove razmenio. Da. On igra samo na trikove. Ajde. Trebalo je da ga pustim to da jede i onda konjem da napadnem tog lovca i da lepo razmenim topove kao što hoću.
Gde mi treba konj? Ajde ovde. Da im da li on hoće to da menje ili neće. Verovatno će uzeti topno. Dobro. E sad ovako. Prvo da ja konja postavim na najbolje polje, a to je D3. Da ne može kralj ni da mu uđe na C5 i da branimo ovog pešaka na F2. On bi da otvori poziciju, dobro. A ja ne bih. Ako uzme, napravit će veliku grešku. Teško ovo mogu da pobedim. Jer su mi pešaci fiksirani po crnim poljima. To je problem. Sad možda i mogu. Dobar potez, ne da mi skaka C1. Ajde da ga motam drugačije. Da probam skakačem da dođem do F3, pa da guram G4, pa da tako pokrenem ove pešake. Tako aktiviram kralja. Dobro. Ako dođem na E2, on će na G1. Ako dođem ovde, on će mi opet sprečiti lovac C3. Ništa, morat ću nešto drugo da smislim. Da, naravno ima taj potest, tako da ništa. Ova partija će biti remi. Evo, dragi gledalci, videli ste. Mala prednost, protivnik igrao precizno. Njegov rating govori da je solidan igrač, imamo identične ratinge, tako da ova partija se završila remijem. Nažalost, ali svejedno, bitno je da je to bilo poučno za vas koji još normalno haje za rating na sajtu za igranje. Ovo je bilo, nadam se, solidna lekcija, vidimo se uskoro sa nekom narednom i veliki pozdrav!